Artičoke su vrlo neobične biljke koje rastu na Mediteranu. Koriste se i kao hrana i kao lek. Smatra se jednom od najzdravijih namirnica za jedru i varenje. U ishrani se koriste njeni veliki još neotvoreni pupoljci. Nećete se puno najesti od nje. Jestivi delovi su krajevi lišća, to je slatica, kao i njeno srce. Ali njen blago gorak ukus i način konzumacije su nešto nezaboravno. Možete da ih spremate i konzumirate na razne načine, ali ja ću vam sada pokazati kako da spremite artičoke na moja dva omiljena načina. Prvi recept, artičoke na pari, je vrlo jednostavan i najbolji za početnike. Što se tiče izbora artičoki, kada ih kupujete, birajte one sveže, koje su zategnute, malo teže i sa zatvorenim laticama. Možda će vam prvi, drugi put pasti teško čišćenje artičoka, ali posle će to ići mnogo lakše. Najpre isecite reckavim nožem za hleb vrh, oko trećine cijele artičoke. Uzmite polovinu limuna pa njime premažite artičoku, jer njihovo meso jako brzo oksidiše. Makazama isecite vrhove lišća zbog bodlji. Uklonite lišće sa stabla i pilerom ga oljuštite. Taj deo se takođe jede. Isecite artičoku na pola uzdužno, pa tankom kašikom odstranite centralni čupavi deo. Ima da se kupi u Ikei, odlična kašika za to, ali ja sam je negde izgubila. Inače, neki ljudi ne odstranjuju ovaj deo pre termičke obrade, već ga uklone prilikom konzumacije, ali ja sam ovako naučila. Ne zaboravite da uvek premažete meso artičoke limunom. Takođe je posolite. Stavite obe polovine u posudu koju ćete staviti na šerpu ili lonac koju ste ispunili vodom. Poklopite sve i kuvajte oko 20 minuta dok meso artičoka ne odmekne. Najbolje da to proverite ubodom viljuške. Ako je meso mekano, znači da je artičoka skuvana. Izvadite artičoku na tanjer, poprskajte maslinovim uljem i limonovim sokom i složite je uz aioli i otopljeni puder kome ste dodali malo soli. Ovako spremljene artičoke se jedu na sledeći način. Čupajte listove, to jest latice, umačite ih u aioli ili otopljeni puder i onda prelazeći zubima preko listova isisajte njihove krajeve. Vidjet ćete da postoji meso pri kraju svakog lista. Samo srce artičoke na dnu središta jede se celo. Pripremite i sud u kojem ćete odlagati korišćene listove artičoke. Sada ćete da vidite kako da spremite punjene artičoke. Odstranite vrh artičoke, isecite vrhove listova, oljuštite i secite stablo, dok sve vreme premazujete meso limunom. Makazama probajte da iščupate unutrašnji deo cveta, a kad latice počnu da izlaze, energičnim pokretima oštrom kašikom izvadite čupavo jezgro. Na kraju stavite artičoku u posudu ispunjenom vodom u kojoj ste iscedili sok od limuna i spremite punjenje.
Isickajte sitno pešom, stablo artičoke, inćun, beli luk, pa tome dodajte 2 šake prezli i izrendanog parmezana. Takođe tome dodajte soji biber i 3 do 4 kašike maslinovog ulja i sve dobro promešajte. Punite artičoku dobijenom smesom, delove između listova i središnji deo. Stavite u šerpu artičoku da stoji, sipajte vodu u kojoj je boravila i pola šolje belog vina do polovine njene visine. Poprskajte artičoku maslinovim uljem i limonovim sokom, poklopite šerpu i kuvajte je 30 do 40 minuta. Artičoke su gotove ako su dovoljno mekane pri dnu. Tokom kuvanja nemojte da propustite priliku da malo zaronite u čarobne mirise koje dolaze iz šerpe. Kada je artičoka skuvana, stavite na tanjer i služite je dok je još topla. Ovako spremljene artičoke možete da služite kao predjelo svojim gostima. Recepte možete da nađete i na mom blogu, linkovi su ispod u opisu videa.